Pa bilo je ideja za naslov, međutim svakim bih negde nametnula svoje viđenje ovog rešenja arhitektonskog, a što nisam želela da učinim. I onda sam odlučila da ostane to tako, bez naslova. Znači nije slučajno, namerno je tako. Ulicu Ćirila i Metodija obožavam, to mi je možda i omiljena ulica. A ova situacija koja se tamo desila nedavno mi je u najmanju ruku privukla pažnju. Opet ne bih da ništa više od toga kažem. Pa eto, zbog toga. A samo da pojasnim, ovdje se radi o novogradnji, gdje su takođe bilo da rozete i na ovoj strani, ovamo je to tako. To je upravo ono što je privuklo vašu pažnju. Sigurna sam da možda stariji sugrađani i bolje znaju, ili svi oni mlađi koje interesuje arhitektura i uopšte kulturno nasleđe, znaju kako je ovo ranije izgledalo. Naravno, ja sam mišljenja da staro i novo moraju na svim poljima da nađu neki kompromis i način da funkcionišu dalje u budućnosti. E sad, da li je ovo najbolje rešenje? Opet, mislim da fotografija malo provocira vaše mišljenje.